Do početka nove školske godine ostalo je još 3 nedelje, ali knjižare su već snabdevene sa potrebnim školskim priborom. Raspon cena je veliki. Male sveske se mogu kupiti za 15, ali i za 70 dinara, velike od 30 do 180, olovke od 10 do 90 dinara. U zavisnosti od proizvođača i broja u pakovanju, drvene bojice koštaju od 85 do 800 dinara, tempere od 200 do 500. Ko želi da kupi peratonicu u kojoj se nalazi već sve potrebno, treba mu od 890 do 2500 dinara, dok se cene praznih kreću od 30 do 900 dinara. Veliki je i izbor rančeva, od malih za predškolce koji koštaju od 690 do 1790 dinara, a cena najskupljih za školarce iznosi 5200 dinara. Na zelenoj pijaci možda zbog kišovitog dana nije bilo školskog pribora, a da li Staropazovčani već razmišljaju o tome? Osvežena pazar, ja... To ona sve kupuje. To. A znate koliko je potrošila? Ne, nije bitno. Bitno je da ima sve što treba za školu. Sve je kupljeno? Da. Jesi kupio i novu peratonicu, ranac ili koristiš staro? Kupio sam novo. A rekla učiteljica šta treba ili ćete čekati 1. september? Ma čekat ćemo dok počne škola, zašto nije rekla. Treba nam dosta za školu, potrošimo dosta para, to je normalno, novi rančevi, odeće isto treba nova, sveske, peratonice, pribor za školu. Jel znaš šta ti treba od materijala ili još ne znaš? Sveske, olovke i drugi pribor za potreban za rad. Ranac? Da. Dete je 1. razred ili još zabavište? Još zabavište. I šta treba za zabavište? Sve šta god treba, to se uzima od garderobe do... za higijenu. Navike su različite. Dok su jedni požurili da kupe od ove plate, drugi će sačekati sljedeću, a teško je izvesti i neku računicu s obzirom na veliki raspon cena. U knjižarama kažu da najveće gužve očekuju 1. i 2. septembra i da ne postoji pravilo šta se kupuje. U zavisnosti od finansijskih mogućnosti, ali i od želja deteta, neko se odluči za jeftiniji, dok neko insistira na kvalitetu i robnoj marki pribora ne gledajući na cenu.